Viminacijum, arheološko nalazište u blizini starog Kostolca, 12 km udaljen od Požarevca, rimski vojni logor i grad, nastao u prvom veku. Bio je jedan od najznačajnijih legijskih logora na Dunavu, izvesno vreme i glavni grad rimske provincije Gornje Mezije, koja je obuhvatala najveći deo današnje Srbije, Severnu Makedoniju, pa čak i deo severozapadne Bugarske. Viminacijum, od izuzetne istorijske važnosti, ne samo za Balkan, već i za čitav svet. Viminacijum poslednjih godina ubrzano menja izgled. Sva arheološka nalazišta su pokrivena, izgrađena je infrastruktura, podignuta rimska palata, urađeno još mnogo, mnogo toga. Viminacijum, iako poprilično udaljeno od autoputa, godišnje poseti više od 80.000 turista. Viminacijum je i mesto koje posećuju arheolozi iz čitavog sveta. Viminacijum, mesto gde se sastaju državnici. Postoji poseban razlog zašto smo u Viminacijumu. Upravo sada kreće priča o maču cara Konstantina, zapravo potraga koja će se završiti sledeće godine kada se obeležava 1700 godina od Milanskog edikta. Mač cara Konstantina ipak postoji i teško ga je videti. Mi ćemo očigledno imati sreće. E, tu smo na jednom skrovitom mestu, Viminacijum, jedan od tajnih prolaza. Niste mi vizivali oči, ali teško da bi mogao sam da se vratim gospodinu Miloševiću. Kakav je to mač, kada je tako tajna skrive? To je čuveni mač cara Konstantina, koji će biti najdraženiji mač u narodnom serijalu koji počinje da se realizuje od danas. I kao što sam rekao, gledalci televizije treće moći ekskluzivno pre svih medija da ga vide, ali će moramo da prođemo kroz ovaj mračni hodnik. Mračni hodnik, a ovde su betonski zidovi sa jedne druge strane. Imam utisak kao da smo u nekom atomskom skloništu. Mač je toliko vredan da ga čuva rimska legija. Ne bih na tom mestu se mnogo raspitivao. Koliko sekundi imamo za snimanje? 10 sekundi. 10 sekundi. Dva sprata ispod zemlje. Dva sprata ispod zemlje, e, ovo su neka drugačija vrata, yes, kao iz onih rimskih vremena. Yes, yes. Da li je to taj mač cara Konstantina? Očuvao taj mač? Rimski legionari. Sada rimski legionari, car Konstantin, naravno, u odajama. Mač. Vreme kreće sad. Dakle, to je taj mač za kojim će tragati čitava Srbija. Mač cara Konstantina. Kako kaže gospodin Milošević, ručno kovan. Mač cara Konstantina. Reality show koji vrlo brzo kreće. Mač koji je pod posebnim merama obezbeđenja. Rimski legionar ga čuva. I vreme je isteklo. Šta ćemo dalje? Kada ćemo sledeći put da vidimo ovaj mač? Onog momenta kada bude bilo prilike i kad bude bila prva informacija vezana za snimanje, vi ćete kao televizija P dobiti ekskluzivnu izjavu vezano za TV serijal. Sve je trajalo zaista kratko. Utisak je veličanstven. Ponovo smo poželjeli da se vratimo ovde. Mač cara Konstantina, čudesan mač cara Konstantina za kojim će tragati čitava Srbija, neće biti na tom mestu na kojem smo ga malo pre zatekli, već je na putu za neko drugo skrovito mesto. Tu, na 10 metara ispod zemlje, upoznaćemo i domaćina Viminacijuma. I čitave ove priče i ove potrage za mačem cara Konstantina po čitavoj Srbiji ne bi bilo bez, da kažemo, dva vrlo važna čoveka. Gospodin Korać, direktor Alfa i Omega Viminacijuma, i naš Nišlija Dragan Milošević, master
videli smo na 15 sekundi, gospodine Miloševiću, ovaj mač, koliko će trebati takmičarima velikog reality show programa da ga nađu? To zavisi od njih koliko budu znali i koliko budu imali sreće. Dakle, gospodine Korać, ipak se nešto radi, ipak postoje ljudi koji bi da naprave od tog Milanskog edikta nešto o čemu će da se priča i nešto što će da skrene pažnju javnosti, ne samo Balkana, već čitavog sveta. Pa, naravno, ja uvijek, taj tračak nade, uvijek se hvati za njega. Prema tome, već sad imamo, a kada izvučete mač, to on bljesne, jel, u onom svom sjaju. Prema tome, ja mislim da će to biti inicijalna kapisla da onda i sve druge stvari uradimo. Prema tome, ta potraga, ja sam siguran, neće biti laka. Imamo mnoga mesta koje su sjajna, imamo mnoga skrivena mesta koje tek treba otkriti. Prema tome, ne zavidim baš gledocima na tome kako će uspeti da ga dešifruju, otkriju i kako će sve na kraju desiti, ali ja mislim da će biti vispranih naših ljudi koji će to uspeti da urade. Ovo je jedinstveni mač i zbog vaše televizije, znači Niške televizije, gledoci Niša će moći da vide mač ali samo na CT 15 sekundi zbog organizacije, zbog priprema snimanja, tako da je to... Dakle, on je ovde trenutno sada, sutra, dan, ko zna na kojoj drugoj lokaciji? Sada da. Kako smo to zamislili? Da uposlimo malo ambasadore, da i oni tragaju, da proučavu istoriju, malo novinare strane? Za početak će biti strani novinari koji su akreditovani u Srbiji i oni su najbolji ambasadori ove proslave i oni će moći na najbolji mogući način da pronesu u svet ono što mi želimo da napravimo za 2011. godinu. A čitava priča, zamišljena je kako sam ja čuo iz pouzdanih izvora, bilo grandiozno, sa nekim helikopterima, sa nekom pratnjom, mač će biti pod strogom kontrolom, kako to uvijek političe, pod merama obezbeđenja. Gospodine Korać, šta ste vi još čuli? Ajmo da okrijemo nešto što je smislio Dragan Milošević. Ja, ono što sam čuo, za mene je fascinantno, prema tome ja ne bih ipak detalje otkrivao, mislim, dovoljno reći da će to biti toliko zagonetno, toliko zapetljano, toliko na različitim lokacijama, različitim, ipak nije lako pronaći jedan mač koji pripada Konstantinu. Pazite, niko nikad nije našao grob rimskog imperatora. Pazite to. Znači, pitanje je da li iko ikad našao takav mač rimsko? Niko nikad. A mač cara Konstantina, čitao sam roman Konstantinovo raskršće, veruj mi, vi nosi mnoge tajne. Da li ovaj mač, gospodin Milošević, nosi tajne? Možda je to mač u tajne prepoznaje Srbije? Jesmo se na stripu vaspitavali? Jesmo videli mač kralja Artura? Jesmo videli sve te stvari? Da li je bio, nije bio, ne znamo. Ni dan danas. A mi Konstantina imamo. Prema tome, ajde mi mač kralja Artura, našeg Artura, naše Konstantina, koji je, čije mesto rođenja čak znamo. Znamo i gde je, prema tome, time ne nagoveštavam gledalcima da će to biti baš u Nišu, da će to baš biti na Medijani. Možda će biti, ja to ne znam, ni ti ko zna, ja verujem da samo gospodin Milošević to zna kao osoba koja organizuje sve to. Ja sam ga pitao, nije kada mu kaže. Dakle, nešto smo saznali, nešto ćemo tek saznati, gospodine Miloševiću, još neki detalj, još neka pikanterija, ili ostaje to tajna? Pa neka to da sad ostane tajna, jedino što mogu da kažem je to da smo jutros imali sastanak sa gospodinom gradonačelnikom Niša i da je za sve ove projekte dao podršku, tako da mislim da ćemo imati podršku grada. Inače, u timu su i još... U timu su i gospodine Krojića i naš Nišlija, znači pisac romana Konstantino raskršće, koga bi sad... Samo znamo da dođe da... Inače, na neki način sve je počelo te 2007-2008. godine, onako glasno se priča od Konstantinu, kada je Stojiljković objavio roman Konstantinov raskršće, i to je već bestseller u čitavoj Srbiji, dobitnik nagrade Miloš Crnjanski, a u Nišu su svi pročitali. Mislim da jesu. Ako nisu, pročitaće. Pročitaće sigurno. Ja sam doneo ovaj primjerak, znači, poslednog izdanja knjige i, naravno, friško grafički roman. Jedan poklon za vas, malo u reči, malo u slici, jedna priča o Nišu. Hvala vam, evo ja upravo ovo, eto da imam malo i te vrste uzbuđenja nosim upravo sada. Nek su sada kada vidiš iluminaciju i sve ovo. Fantastično. I sve je urađeno u poslednjih 5-6 godina. Da, ja sam čuo za ovo, gledao sam na televiziji, sve to nikad nisam bio, prvi put sam ovde, ovo je fenomenalno. I stvarno sam pod vrema, pa upravo to, meni prvo što mi je palo na pamet je zašto mi ovo nemamo u Nišu.
još je medijana maltene tu na obodu grada, znači nije ni daleko, znači i velike i sve to može da se sredi, samo treba malo volje i cijela ova priča koju sam čuo ovde o tim sredstvima koje nisu upotrebljene i tako dalje, stvarno mi je krivo što nije urađeno, a ostalo nam je vrlo malo vremena. I to je, znači, jednostavno, strah me je, jednostavno me strah da će Niš propustiti tu šansu, a ne bi volio to se desiti. Stičem utisak da bi proslava Milanskog edikta ovde u Viminacionu mogla da počne koliko sutra. Urađen je put do samog Viminacijuma, a 2006. godine bilo je tu puno blata. Na sreću onog trenutka kada su ambasadori Amerike otvarali ovaj arheološki kompleks, pala je kiša, neko se setio da je bruka i sramota zbog tih stranaca, stigao je asfalt. Za svega 5-6 godina napravljeno je čudo od ovog arheološkog lokaliteta i danas sastavni deo, jel da čitave atmosfere su ljudi obučeni u rimski legionar, čuva ovu prostoriju gde su senatori održavali važne sastanke, a gospodin Duško Korać, prvi čovek Viminacijuma, naravno da ima smisla za neke stvari koje mogu da nam ožive vremena rimskih imperatora. Pa malo li 18 rimskih imperatora rođeno na prostoru Srbije, a svečano sad u ovoj prostoriji car Konstantin nije mu carica Jelena, ali je neka ispratnija, jel tako? Car Konstantin, naš prijatelj Dalibor Popović i naša glavna odgovorna urednica Slađana Ostojić, moram da vas pitam kakvi su utisci. Možda je u ovoj odeći prava prilika da kažemo i da shvatimo valjda koliko je taj Milanski edikt značajan i važan. Čini mi se da mnogi u Nišu nisu to shvatili. Bar 1700 razloga imamo zbog kojih je mnogo važan i bitan taj jubilej koji je to njeno prilike sad da onako skrenemo svu pažnju svetske javnosti i da pošaljemo tu poruku mira. Evo i glavna i odgovorna urednica nije bez razloga u ovoj odeći. Dakle, i mi kao medijska kuća na ovaj način želimo da probudimo savest u gradu, da pokrenemo tu priču. Da, zaista bilo bi sada mnogo ideja kako bi trebalo Niš da se uključi, ne samo da se uključi, nego da postane centar obeležavanja 1700 godina Milanskog edikta. Međutim, ništa do sada nije realizovano. Mi smo odlučili ovoga puta da upravo u partnerstvu sa određenim ljudima, poput gospodina Miloševića, da dokažemo da ništa može, da pokrenemo kampanju, da oživimo tu ideju i da probamo da iskoristimo u poslednju godinu, koja će jako brzo proći, do obeležavanja Milanskog edikta i da nešto napravimo. Došli smo ovde zato što je ovde na neki način, fantastičan način, dočaran život, autentičnost onog života antike koja je tako opojna, slatka i privlačna. Ajde, da koja nas je zaista toliko impresionirala da mi je već satima nosimo ove odore, toge, potpuno smo u duhu tog vremena. Nije nužno bilo teško ući u duh tog vremena. Slažem, i to je ono gde mi pokušavamo da sada dočaramo i našim gledalcima zašto. Gospodine Korać, postoji li neko objašnjenje zašto se čovek u ovom prostoru ovako sjajno osjeća? Pa, postoji po Heideggeru, kaže Heidegger, šta može spasi sve, to je jedna umetnost. Prema tome, evo nama prilike da umetnost koja je ovde ugrađena, a ovo je 1500 kvadrata mozaika. Pazite, 1500 kvadrata mozaika kraljevske tehnike, 3,5 godine rada, profesor Lazović sa 10 studenata napravio ovo, materijal uzet od Orsonija iz Venecije, najznačajnije zanatske radionice na svetu, postoje od 1600 i ne znam koje godine. Dakle, sve su to elementi sa sjajnom predstavom Hristovom monograma. Eto, vidite kako u stvari sve te stvari su stanje. Znali su Rimljani kako da naprave prostor za neke važne događaje? A šta se ovde dešavalo? Hajde se vratimo mnogo, mnogo vekova unazad u ovakvim prostorima.
Dakle, u ovakvim prostorima svakako da ste primali delegacije koje su dolazile iz Bitinije, sa crnomorskog tamo prostora ili iz Britanije, da vas obaveste o napredovanju rimske države, rimskih legionara, ili da vam kažu imperatoru stigla je u Ostiju brod sa žitom. Sve te stvari koje su vas obaveštavali danas, naravno, elektronski to ide jako brže, pa dobijete kliping, jel, ako ste važna ličnost koja o tome šta se nešto dešava, ali onda su takođe imali te važne stvari, recimo, samo da vam kažem da je za 3 sata stizala informacija u Senat da su, recimo, neka plemena napala tamo rimsku granicu u Britaniji. Kako? E sad vi možete da kažete... Golupi smo unošili ili neki drugi način. Recimo signalima, pošto su bile postavljene kule straže na svaki 2 kilometra i na taj način su uspevale. Ili recimo mogli se da pošljete pismo i da to pismo stigne tačno određenog dana, vidite, poštanska služba. Tako i ovo, ne treba zanemariti to da zaista je Rim jedna administrativno urađena država, prema tome i imperator je sve imao poluge vlasti da to naravno i urade, a onda naravno kad završite radni deo, onda delazi uvijek nego i opuštanje, pretpostavljam, iza toga. Uz neki bazen, uz neke činije... Spa centar. I to gradite. Kakvo mi bogatstvo imamo na teritoriji Srbije, rođeno 20-ak imperatora. 18, ajde da kažemo. Sjajan Hristo. Mada je blizu ste, 20, 18 je blizu 20, ako ćemo da zaokružimo. I da vas pitam, su ovde sastali Ivo Josipović i Boris Tadić? Pa jeste, ovde su došli, bili su predsednici, bio je sami šefova država, znači eto vidite kako su i važni predsednici drugih država ovde bili, ovde su čak imali jednu vrstu koktela, takođe su bili u onom prostoru, senatskom prostoru, gde su pili jutarnju i popoznemu kafu. Dakle, vidite kako je to zgodno mesto kad nešto napravite. Ne zaboravimo da postoji nekakav Dunavski Davos. Ja pamtim jednu sjajnu sliku u Kelnu, u muzeju, preko ovakvog mozaika susreli su se čelnici grupe G7 ili G9, kako se to zvalo, znači sve najuglednije imena. Sigurno da ovakve stvari antikra deluje na njih, sigurno da onda mogu da donesu neke mekše odluke i ja bih ovde vrlo rado i u Medijani, kad podignemo Medijano, a podići ćemo je, kada je pokrijemo mozaike, pa ajde napravimo onda svetski skup ljudi da iznad tih mozaika razgovaraju o važnim temama. A ovde se čovek nekako opušteno osjeća, tako da li je zbog samog ambijenta, ali ima svega, tu hemije antika deluje uvek. Ne zaboravimo da su ovde oko nas nalaze sarkofazi, u njima su sahranjivane ugledne ličnosti. Kad uđete u bilo koju svetsku bogomolju katedralu, uvek ćete u nekim delima videti upravo sarkofage gde su sahranjene važne pape, važne ličnosti, kraljevi. Dakle, vidite kako mi to svo bogatstvo imamo. Negde smo ga vremenom zaturili, ali evo mi arheolozi ga otvaramo, prema tome to je onako zgodna jedna stvar da zaživi. Nije arheologija nauka, ko što ljudi stalno misle, nauka samo prošlosti. Ona ima elemente prošlosti, ali arheologija je bukvalno nauka budućnosti. Ona nas uči kako da iz prošlosti u ovom sadašnjem trenutku izvučemo nešto što može da nam bude korist za upravo buduće dane. I ja nekako... Sve te Rimljane, sve tu praistoriju, sve te daleke milione godina kad su ti bili mamuti ovde, sve to nekako, i taj srednji vek sjajan, sve to nekako računam u rođačke neke odnose. I računam, to su naši neki rođaci. I oni su pametni. Evo te pametne rođake da na neki način iskoristimo. Tako je. I oni gledaju u budućnost na razne načine. I kaže... Možda će tim Srbima trebati onda kada ih svi pritiskaju da nešto ne valjaju, da nešto neće, da nešto ne mogu, da ne uklapaju se u ovo, u ono. Možda će im trebati jednog dana u tim sušnim istorijskim periodima da im damo nešto, pa da pokažu oni svetu, pa da kažu, pa i mi smo gradili sebe u tu Evropsku uniju, evo, dali smo Rimu, Rimske, dali smo 18 rimskih imperatora, ali to nije sve, nego dali smo i onaj, i onu višnju na šlagu, onu gore, dakle, dali smo čoveka koji je promenio civilizacijske tokove, dali smo Konstantina, a Konstantin rođen u Nišu. E, vidite kako je to, kako je to, tako je prilika. I nemojmo da propustimo, evo ja prosto apelujem, nemojmo da propustimo... Ako te vam molim, evo čučuli smo pored ovog Hristovog monograma zajedno, da molimo da...
Nećemo doživjeti 1800. godinu Milanskog edikta, bez obzira na taj čuveni anti-aging program, koji ako se hranite ovako, ako spavate onako. Da. Znači, ja neću, možda vi hoćete, možda će neko drugi. Ali ja neću i prema tome, pošto to neću, spremam se svim snagama za 1700. godinu Milanskog edikta. Nemojmo propustiti šanse. Doveli bismo svet. Ima jedna zgodna stvar. Ima pet paračkih filmova koji ništa posebno ne kažu, ali onda jedan put čujete neku rečenicu koja je zapanji. Tako sam skoro gledao jedan film, žali se jedan kako nema sreće. A onda ovaj drugi mu kaže, pa nije tačno, nikad sreća, kaže, kod njega. Ne, kaže, sreća prođe pored svakog bar jedan put. Samo treba da držiš otvorena vrata i kad sreća prođe, ti otvoriš vrata i kaže, dobar dan, sreća, op, evo izvolite da vas ugostim, dođite kod mene. E, tako treba da uradimo. Dakle, nama je Milanski edikt, srećna okolnost. 1700 godina. Zašto tu srećnu okolnost da ne uradimo?